Zdravo svima, ja sam Anđela, a ja sam Nađa i dobrodošli u naš novi video. Ja se trenutno šminkam, zato sam ovako bleda jer sam upravo samo puder stavila. Danas ćemo biti mame. 24 sata, tako da pre nego što sve ovo krene, Nađa će dok se ja budem našminkala da ode da kupi našu bebu. Tako da Nađa, ajmo. A vi lajkujte, šerujte i komentarišite ovaj video. Bye! Znači, svuda tražim bebu, lutku, ovdje ima svašta nešto. Našla sam! Uz nju očigledno dobijemo i flašice i nošu i svašta nešto, tako da ćemo uzeti ovu jednu. Cute! Ovdje ćemo malo crknu, da i budemo mame danas. Tako da vidjet ćemo jednu reakciju. Ljudi, ljudi, evo Nađa je upravo zvonila, što znači da stiže i donosi nam našu bebicu, tako da idemo da ih sačekamo. Nađa! Zdravo! Joj, pa ima više kao ja, pošto su naranđaste. Lijepa beba. Beba! Otvorila je Nađa bebicu. Otvorila je, rodila je Nađa. Rodila je Nađa bebicu. Napako se rodila. Nastavi. Lezi, lezi, lezi. Izvuci mi bebu. Vrišti. Thank you. Wow, rodila se beba. Šalim se, usvojile smo. Znači se slažemo. Vidite? Pa mama i beba. Dobrodošla, beba. Ja sam mama, ti si tetka. Ja sam tvoja teta. Ćao, ja se i zovem. A ne, ja sam mama. Zašto? Obe smo mame. Ajde, mi smo kao gej mam. Anđela, Bože, dragi, mi smo sestre. Ne, mi smo obe mame, ali smo sestre mame. Dobro, ajde. Ali, kako nam se zove beba? Kako ćemo mi tebi dati ime? Može Aleksandra? Ne. Zašto? Ne. Može... Zoji. Zoji! A? Može Zoji. Evo ovako, u paketu sa Zoji smo dobili još neke stvari. Zojinu cucu. Flašicu. Zoji, drži flašicu. Onda smo dobile... Što je ovo? Šampan neki? Dobile smo nošu. Jo, vidi noša! I još jedan šampan. Anđela mi je ukrala bebu. Ostala je malo šminkica. Anđela, gledaj što si napravila bruma za celo dete. Izvini, Zoji. Ajde. Ali, šta prvo treba da radimo s bebom? Mi trebamo 24 sata nju da čuvamo. Moraš glavu da je držiš. Zamislimo da smo sad ustali. Prvo što treba da uradimo bebi jeste da je nahranimo valjda. Pa prvo da je presvučeš. Prvo da je presvučeš. Idemo da se presvučemo. A ovo nema samo tu. Dobro. Ovako, idemo po potrebne stvari. Sestra Anđela prvo ide da uzme... Peškirić za bebu. Koji ćemo? Ali zelene. To je moj peškirić, wow. A ja ću da uzmem ostale potrebne stvari. Koje su, na primjer, sad ćete da vidite ovako. Mi ovdje imamo, na primjer, baby puder. To nam je potrebno. Onda nam treba krema. Evo, uzet ćemo ovu kremu. Baby krema. Šta nam još treba za baby? A ovo je mali... Imamo kremu za bebe. Da, imamo kremu za bebe, ne treba nam to. Nemamo bebe, ali imamo kremu za bebe. Nam trebaš nešto odavde, ništa tako. To je neke kao maramice ili nešto. Tako, posle kad budemo išli. Jedne maramice. Vidi peškirić. Pa kad je kupamo, to je peškirić za kupanje. Ja lupa, ovo je peškirić za kupanje. Što nam se čuju ovdje kroz prozor, zato što znate šta ima rupa? U zgradi. Čekaj da im snim.
Ja, mnogo je strašno. Mnogo strašno izgleda. I tu se vide, tu je valjda svim komšijama WC. I kupatil. A što ima tu? Neće drži, ali uglavnom ima rupa. Zastrašujuće. Ja kažem da je bolje da okupamo bebu kad je već... Ali ne možemo bebu da... Tek je stigla, razumeš, mora da se opere. Dobro, ja kupam bebu. Ja ću desmo. Ne, ja ću. Ja ću desmo, u lava boćemo da je kupamo zato što je to kadica. Pogledaj. Pa mora da napuniš kadu za dete, razumeš? Ajde, a ja ću desvlačim. Toplom vodom. Moramo da je stavimo, evo stavit ćemo sapun. Gledi kakav stočić imamo. A neće ovaj sapun da radi, stavite. Reci mi da ovo nije pravi stočić za bebe, vidi. Da, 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 da. Wow, ti je svlači. Zoji, svlačimo se. Jo, pa to je dečak. Šta je dečak? Zoji je u stvari dečak. Ozbiljno. Pa šalim, sad vidi. Pa ona je dečak. Nije, devojčica je. Ali ima žensko ovo. Mislim, nemoj to znači. Ne, to je žensko. Zoji. Zoji je žensko. Šalim se, mislim, sad ću vam pokažem, ali... ne znam što se to znači, ali ajde. Nemoj da pokazuješ naše dete golo na internetu. Izvini, neću. Joj. Ljubi none. Da, ljubim none. Uzme ide. Mide none. Mide none. Ponekad se zaista pitam da li smo nas dve normalne. Ne verujem. Ali ko to je ide. Ju, ju, ju. Da li si to upravo stavila sapun? Da. Kako si ti zapravo dobra, mamica? Izvolite. Thank you. Preslatko. Ajde, Zoji. Polako, prvo pokvasi, Nađa. Malo da i ne bude zima, vada. E, Nađa, sram te bilo, ne znaš ni dete da kupaš i da držiš kako treba, a mama ti je radila na neonatologiji sa bebama. Sad kad bi te videla... O, kako pliva. Ajde, kupaj je. Šterem uši. Peremo. Nema da je pokvasiš oče, da je uđe pena u oče. Neću. Pa Nađa, ne trebaš se sapunom da je pereš celo lice tako. Čuti. Kupa se beba, šta ti je? Plivaj bebo, plivaj. Predražimo glavu. Uiii. Prazni. Pa što prazniš? Pa gotovo. A da ispereš. Vrela voda za dete. Ošuri dete. Ošuri. Ošuri ja sebe. Znaš tako smije da se drži dete, da, pa je voda za glavu. Pa da, ali trebaš ovo da staviš ruke preko. Kako ne znaš, daj da ti pokazim. Da. Pence. Brzo, brzo da umijemo bebu. Brzo, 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 brzo. Brzo, brzo, brzo. Jao, naša mala beba, čekaj kao prvo je obišao. Prvo je uvi, pa ćemo da je stavimo ovamo da je brišemo. Beba sad je nosi. Kupala se beba. A u sobu ćemo da je preslaču? U moju sobu. U maminu sobu. Okej. Ja ću bebu malo. Jao, Anđela, ja bih volila da imamo bebu. Bože, Nađa, pa nećemo još. Gimnastika od malena. Ruke gore. Opa, opa, pa jeste to treba, znaš, bebom ovako da radiš. To je tako lakše kaki, to sam naučila sam. Kaki? Ja sam mislila to da treba zbog, znaš, mišića, nogu i... Ne, nego to im ovako radiš lakše kaki. E, dobro. Ne, sad ćemo da je napravimo pelenu. Stvarno? Pa i sad. Ovako ćemo. To su ovako. I ovo, stavit ćemo prvo pelenu, pa stavimo bebu, op, i ovako raširimo malo nogice. Jo, odakle ti ta ideja? Pa ja znam, jedan pametni ideje. Prvo malo, šta prvo stavim, prvo krem? Ili
krenuli bebu da moramo. Pa ja ne znam. Imat ćemo bebu. Guzu, guzu. Čekaj prvo napred. Onda je guzu. Dobro. Zoji! Zoji! Onda ćemo da ih stavimo svakako malo. Zoji! Udar. Čuti. Oj, oj. E sad, gledaj ovako. Uradimo ovo. I spustimo i nogice. Znaš šta možeš čime da zalepiš sa flasterom? Nisi htjela. A razmišljala sam sad čime da zalepiš. Evo. O, kako ću da izvadim sad ovaj plastikček. Da. Evo. Mnogo su i noge. Čudne. Pa tako je zalepi. Ovako? Da. Evo ti. Treba mi dva. Kako ćeš sad jednom ruku? Au. Kako si ti snažna? Svaka čast, baš si sposobna. Uf. Dobre ideje. U kakve vam dobre ideje? Ja, bož. Daj drugi. Izvolite. Sve je mokro dupe, ja. Pa kad si stavila nađa na mokar peškir, pa stvarno. Gde mi pamet? Pa sad opet nova pelena. Ne, zoma ću mi da zajačem. A eto je. A meni u srcu je. A meni na guzi je hladno. Bovila si mene tako jadno. Dobila sam neku inspiraciju. Vau, svaka čast. Sposobne. A vidiš ti to? Dobre majke, svega mi. Ovo treba se zove aj na kanal, nađi, snađi se, kako god. Ok. Predajem dužnost. O, bjeba. A čime? Ajde, flašite. Pošto je ova mama bila po bebu, ova mama ide da... Ide da je kupi da jede. Joj, čekaj, malo ćemo da je damo da pije mlijeko, ali ona neće. Nemamo da plaće, ona plaće, ma će vidi suza. Omaka. Suza, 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 tiže, nemoj plakati. Teli smo da damo bebi mlijeko, ali beba ne želi mlijeko. Tako da, Anđela, šta je moraš uraditi? Idemo da kupimo kašice. Eh. Idemo, mama zaključava, krenuli smo. Kao prave mame pomjela smo ranac za svaki slučaj i pogledajte, molim vas, šta Nađa ima. Nađa kao i svaka prava mama ima i masku za telefon kao i svaka prava mama. Evo nas u prodavnici. Tu je i beba. Tu je i Zoji. Sad ćemo da vidimo gdje stoje kašice. Prvo ćemo da uzmemo jednu kašicu ovako koju može da jede i onda ćemo da uzmemo neki kompot voćni ili nešto. Evo ovdje imamo i pelene i sve što nam je potrebno za bebe. Jo, Mara, mi se manjice veće od nje. A moguć. Pa može da jede ove spagetnice. Ne, ovo piletljeno. Ne može, to sigurno. Ona može ovako da jede nešto. E, ovo? E, to mleveno, to ti kažem. To ili ovo. Pa ništa onda da joj kupimo. Od čega voli? Da li Zoji voliš kajsiju? Ne, ona voli jagodu. Da. Kao ja. Šta smo se sad setili, ljudi? Znači, njoj trebaju pelene, krave, evo. Ali nema tako mali broj. Tako da mi ne znamo šta ćemo da uzmemo. Moguće da postoji akcija baš kada mi dođemo. I to za od 7 do 18 kg. Ona nema ni toliko jedna. Jedna pola kila, teško. Da uspavamo jedno pivce za Zoji. Anđelo, Bože svašta. Ovdje Zoji da se udavi u čipsu, jadno. Dobijete, kupite čips, dobijete Zoji. E. Ako vam je vruće, kupite jahtu. Ili stavite Zoji u frižider. Anđela, nema slučajno, nema slučajno. Anđela, ti maltretiraš decu, ti nisi prava majka. Beži, daj mene Zoji, ja ću. Ja nosim Zoji. Ne možeš tako da je držiš. Zoji i kolica. Ajmo.
kupi mama Zoji. Nešto ti je palo. O Bože, mi hoćemo naš kus. Reći, Nađa sve vrijeme ovako nosi bebu i nosi ovu kašicu. Da vi znate kako je ljudi gledaju kao da je lud. Stigli smo kući. Sad ću da pustim Nađe kako beba plače. Nađa! Plače beba! Plače beba! A? Beba plače! Nemoj! Nemoj plaka, gladna je. Ne znaš ti da je zaustaviš, moram. Gladna je, ajde. Što čekaj, prekinjte. Što da jedemo? Ajde da jedemo. Ajde da jedemo. Pala nam je na pod. Prekinj da plačeš, bebo. Pa plače dok je ne nahraniš, Nađa. Njom, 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 njom. Smirila za ljubav. Pa daj da jede. Evo jede. Nađa! Pokaži kako nam je mama davala da jedemo. Mama nam je ovako davala da je. Fuj! I tako svaki put. Šta, ne sviđa ti se? Proj. Ne, ne, ja ne kršim moj dijet. Oh my god! Zaboravila se. Da. Izvolite, bebo. Se umazala, fuj, ispovraćala se, bljucnula. Ne, to sad mora da tu jele. Vidiš što vršila i neće više, čekaj da brisnemo. Peški, maramica. Vođi, bebe. Oprećemo se posle kako treba. I sad bebo mora da bljucne. A peški? Da te ne isprlja. I moja mama nježno priča svaki noć. Života mi moga. Mislila sam kako kreneš kamer da krenem to. Ajde. O nekakvim prinčevima što će doći. I princeza ima jedna u toj priči. Mama kaže da na mene ona liči, a izmisli čini mi se vrlo često, imena i prezimena i sve resto. Onda počne da mi peva neke pesme, sasvim tiho jer se noću jače ne sme. I sve tako dok ne zaspi, dok ne zaspi ona sama, a ja tiho, sasvim tiho, kažem tati, spava mama. Bye. Ljudi, sedala sam u dnevne i Anđela nije normalna, stvarno zaspala. Gajte sad. Evo ovako, Zoji i ja ćemo da prankujemo Anđelu. Ovako. Sad će Zoji da se ukaki. Znači, moramo da svučemo Zoji i da joj u pelenu, Zoji, ajde da te svučem, da joj u pelenu stavimo malo Nutele i da kažemo Anđeli, Anđela, Anđela, Zoji se ukakila, presvuci je. Samo ne znam kako ću sad da joj otvorim ovu pelenu, ali dobro. Op. E, pa mogu cijelu da je spustim. Dobro. Sad ću ja to da odradim. I ovako. Zoji se ukakala. I ponovo smo joj zakopčali i sad ćemo da obučemo. Zaspala. Anđela, plače ti dete, nešto nije u redu. Šta može da ne bude u redu s detetom ako plače? Gladno. Ne, jelo je.
piške ose. Nešto drugo. I kake ose. Da. Ne lažiš. Jest. Sad ćemo da vidimo. Jo, bebo, nemoj, Zoj, nemoj. Moram sama sve u ovoj kući, samo ja radim. Ovo je pas porođaj za... Nije se porodila, usvojila smo. A, da. Okej. Okay. Deži, bebo, bebo, ajde da te prispučemo. Ma, zala sam se, jebote. Fuj, Nađa, šta si joj stavila? To se dešava kad imaš bebu. Šta si joj stavila? Moje govno. Juju. Ja, ovo ista boja ko ona. Viš što je se desilo? Kakila se skroz anđela. Ja, sve se umazala, znači. I, jao. Vidi. Strašno. Moram da je kupam. Moram da je okupam. Čekaj, da uvijem pelenu. Sve se umazala. Imam. A vidi ko prava pelena, ne moguće. Vidiš kako sam sposobna ja. Uf. Idi kupaj dete. I... Anđela! Evo. I odlučile smo da malo izađemo u popodnevnu šetnicu. Pusti malo da hoda, uči je da hoda. Gledaj. Uči je da hoda. Ajmo, bebo. Ajde, bebo. Bravo, Zoji. Dođi, Zoji. Dođi, Zoji, do mene. Daj ruku, daj ruku, daj ruku, Zoji. Bravo, Zoji. Pa ti si pametna, ljubi, teta. Znaš ono pesmo? Tetka je... To sam čula sad kad sam bila na jednom punoletstvu. Nešto za tetku i teču. Ne znam što pričaš. O, zadnjička slika. Kako smo sve u tonu? Bijelo... Bijelo ljubičast. Što mi to radimo? Sunčamo se. Drži se za ruke. Da. Ja i moja beba. Gili, gili. Evo, Zoji se malo sunča. Ne može žmuri. Nađa se sunča. Vruće mi je. Ja se sunčam. Mi sad ćemo da krenemo kući jer je ovo popodne. Oj, je jako vruće popodne. Upravo razgledamo kad bude porasa koje ćemo da je kupimo perike. Tu? Tu? O, sve ćemo da je kupimo. Sve mi se sviđa. Pošto znate da crnkinje one nose. Perike. Perike. Sve mi se sviđa. Sve ćemo da je kupimo. Šta moja beba radi sad? Gleda Anđelu i Nađu. Zoji, jel ti se zviđa? Trebalo bi da mu kod